da li bi sada mogla, pošto se izuzetno mršava devojka, da li bi mogla građana manekenski, koliko bi, da li bi mogla da se ugojiš, na primjer, 20 kg za neku ulogu? Pa ja bih mogla to da uradim, ali se plašim, ne, to bi lako mogla da uradim, ali kako bi smršala nazad, ne znam. Tako da, ali ako bi bilo nešto vredno toga, zašto da ne? Ipak je to nekako smisao svega. Ti si dosta radila ove godine i radit ćeš i sledeće godine. Pa koliko si ponosna na sebe zbog svih tih projekata? Jako mi je drago što se neke saradnje već počele da se ponavljaju. To znači da ja ispunjavam očekivanja, odnosno zadatak koji imam svoj glumački, i kao saradnik sam neko s kim ljudi imaju želju verovatno ponovo da rade, tako da je to stvarno lepo. U Rosi si radila i radit ćeš. Koliko se tamošnje tržište razlikuje od ovog tržišta? Pretpostavljam pre svega zbog broja ljudi koji su na setu, tehnike i svega ostalog, financija, a onda i svega drugog što ide uz to. Mnogo veće tržište. Najveća razlika koliko ljudi imate u konkurenciji na castingu. To je više nego koliko ljudi ima na setu. Ali najveća razlika je produkciona, u smislu njihovih mogućnosti i tehničkih mogućnosti, mega modernih kamera, novca, koji je svakako deo nečeg što je realizacija projekta, ali ja iskreno mislim da su naši glumci bolji. S tim sam se ja vratila. Da su naši partneri bolji nego ruski partneri. I da zato nije džabe što je postoji jedan proboj, pogotovo glumaca, muškaraca, na rusko tržište. Da li smatraš da su možda hladni tamo ljudi? Ne, naprotiv, oni su jako emotivni. I onda i kad treba da bude hladno, opet je emotivno. Vrlo si odmerena, smirena. Mnogi bi rekli hladna. Da li ti je to... Da li ti je to, pa ljudi koji su to onako prvi put videli, da li ti je to ogromni mehanizam ili prosto ne želiš svakome da pokažeš svoju stranu ličnosti? Kako ti kažem, ako bih ja pokušala da se branim od utiska koji stvaram, to bi bilo izgubljeno vreme. Neka ostane na ljudima da formiraju svoj utisak. Dobro, ali prosto, kakva si ti privatno? Pa ne, možemo to, ne, kako ti kažem, to je, kakva sam ja privatno, moja percepcija mene i percepcija ljudi koji me vole i percepcija publike, i treba da budu različite percepcije, tako da ja ostavljam to, pitaj njih. Dobro, reci mi, radiš i beležnicu, to je opet nešto drugačije u odnosu na možda niz serija koje imamo prilike iz hiperprodukcije da gledamo. Da li ti to možda veći izazov raditi takvu seriju koja ima i fikcije, ima i istraživačkih momenata i svega, ili prosto ti je samo još jedna uloga u nizu? Pa ako... Ja mislim da bi bilo besmisleno da se bavimo ovim poslom bilo ko od nas, ne samo ja, da je to još jedna uloga u nizu, nekako. Ali ja sam se upravo vratila, ne upravo, ali vratila sam se iz Rusije gde sam snimala sci-fi thriller, koji je upravo, tako da sam spremna nekako bila za ovo, koji je potpuna fikcija, gde igram epidemiologa, što je nekako ispalo sad još i aktuelno. Tako da mi je, nekako sam došla u ovo spremna, nije mi bilo strano ništa. Da li se odam plašiš korone? Šta? Da li se plašiš korone? Plašim se za babu i dedu i drugog deku. Za sebe nema.